Gdje je novčanik? Gdje li Saro? Kaži mi koliko imaš para novčanik? Ovaj. Koliko imaš para? Tata, ne bi i tata, znači ne bi da kažem. Puno imamo. Da li imaš tu za dve kesice bombona? Nemamo ja kece, imamo kece bombone. Da kupimo dve bune. A jel može, ti imaš tu 130 dinara, jel može za 130 dinara da se kupe dve kesice? Ima to 10 dinara i to da kupimo punu kesu te bobone. Misliš da možeš dve kese da kupiš za 130 dinara? Da. A što ne pitaš tato koliko košta jedna kesica? Pa ne mogu. Pa što? Pa tata je nanudio se, vato smo stavila jastuk na oči i vato je ona meni čom ljubo, ovako meni čom ljubo. Povuku te za uvo? Da. A ti stala da ga udaviš to jastuk? Pritisnula si ga na glavu. I mogu mi da čomim i ruku. Stvarno? Da. Strašno.